Ćao svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas imam priliku da vam predstavim novi Samsung Galaxy S23 Ultra. Iskreno, moja recenzija će biti malkice drugačija nego od ostalih. Pokušat ću vam iznesem neko moje iskreno mišljenje, utisak o mom trenutnom telefonu koji koristim 2 godine i pričat ćemo generalno o Samsungu i o telefonima. Neću vas bombardovati sa nekim specifikacijama, blat, ruč, dimenzije itd. Tih i to jest takvih snimaka na internetu imate dovoljno, pa verujem da ko već gleda ovo, svakako znate specifikacije ovog telefona. Dakle, počet ćemo od kutije, tačnije od ambalaže. Ovo je novi S23, stari S21 Ultra. Kao što vidite, tanji su, znači u ovom izdanju imamo još manje papira, bukvalno nema ništa u kutiji. Mislim da je ovo stvarno nebitno, ali ja volim da sačuvam kutije i ne znam koliko kamera može to da snimi, ali bukvalno je samo poleđina telefona S23 Ultra, i olovkica. Dok na starom imate S21 velikim, nekako je lepši, meni to iskreno znači, znači stavim svaku kutiju gore na policu i tako dalje, a ovo mi je stvarno onako nekako jeftino. Verovatno nije ni bitno, ali za cenu, o tome ćemo isto pričati, mislim da je stvarno moglo ono koji dolar da se potroši na ambalažu. Dobro, idemo dalje. Unutar kutije imamo ovo. Nebitno, znači to je na telefonu, telefon je tu, otpakovan je, on ovako stoji, ulegnut, ovo smo izvadili, a pored toga imate ovu malu ambalažicu i tu vam se nalazi ovaj SIM tool, papiri, nebitni, i čekaj, dali smo 1500 € za telefon i dobili smo kabel. Dakle, ako hoćete brzo punjenje od 45 W, morat ćete još nekoliko hiljada dinara da izvedite iz džepa. S tim što radit će i stariji ovaj punjači, mislim, na primjer moj od S21, 25 W, i to će raditi. Hajde da pričamo malo o telefonu. Dakle, interesantan dizajn, lep. Po meni, znam da su mnogi očekivali neki bolji, lepši dizajn, neke promene. Ako mene pitate, S21 Ultra je po meni itekako bio lep telefon na odnosu S20 linije. S22 je prepakovan, a ovo je po meni, znači savršeno je. Prelepo leži u ruci, ja imam malu ruku, ne seče me na primjer kao S22. Dvojka ili one Note serije od pre. I tako, znači ima minimalnih promjena na odnosu 22 Ultra, na odnosu 23 Ultra, znači kamere, ovi ringovi, ovi krugovi oko kamere su malkice veći. Neke drastične promjene u senzorima nema na odnosu prošle generacije telefona, ali je hardware itekako bolji. E sad, ajde ovako, malo ćemo se vratiti unazad. Ljubitelj sam telefona, ne volim Apple, nemam ništa protiv njih, ali ono, generalno sam Android fan. Imao sam nekoliko proizvodjača, znači različite proizvodjače, na primjer G4 od LG-a me strašno oduševila, Huawei telefoni P10, Mate 20, P30 Pro, znači ja mislim da taj telefon nikad neću prežaliti. Imao sam starije Samsung telefone, užasni su bili, složit ćemo se oko toga da imali su i dobre telefone i lošije telefone. Kada je S21 Ultra izlazio, to je nešto bilo što je mene onako jako uvatilo, od dizajna, od specifikacije, od svega itd. itd. Nisam bio ljubitelj nikada Exynos čipova, ali bio sam u fazonu Halo, Ipon, braća Mađari, znači neću previše da lupetam, ali verujte mi da sam bio, ako ne i prvi u Srbiji koji ima ovaj telefon. Znači, kako da vam objasnim, prosto
smarao sam ljude preko čim stigne telefon u radnju, čim ga mogu bilo kako doneti da ga donesu. I to je stvarno i tako bilo, znači stiže mail, zvoni telefon, e kao telefon stiže za 2 sata je u Budimpešti. Verujte mi, ja sam u tom trenutku, znači mislim da sam u papučama krenuo da trčim u auto, paša sam izneo napolje i ostaje na stolu koliko sam bio hajpovan i sve. I ja zovem drugara, e kao Gari, rekao krećem, ono izlazi, kupim ti, idemo za Pešti, kao jesi ponov pasoš? Ma rekao jesam i pogledam ovako dole na sedište, nema ga. Nije bitno, malo sam se uživeo u priču, ali hoću vam nekako objasnim koliko sam imao želju da imam taj S21 Ultra. Dao sam 1200 eura za 256 12 giga verziju, dobio sam slušalice, dobio sam punjač, dobio sam onaj Samsung Home, sve sam dobio s telefon, bio sam presrećen, ali nastali su i problemi ubrzo, pa ću vam sad pokušati da ispričam neko moje iskustvo, znači neko ko je u programiranju, to već sve znate, i moj dan izgleda tako što otvorim oči, uzmem telefon u ruke, jedem, telefoniram, znači bukvalno vozim i radim, znači moj život je na telefonu, prosto moram se čuti sa 300 ljudi dnevno, mnogo stvari moram da obavim itd. Baterija u početku bila super, međutim šta sam primetio, nakon bukvalno mjesec dana korištenja S21 Ultra, telefon je počeo da se greje. Baterija je držala, doduše, hajde ovako, lokacija, Bluetooth, brightness uvek na maksimumu, 2K ekran uključen, 120 Hz, sve, znači ako imaš takav telefon, iskoristi ga do maksimuma. Ali nešto je tu falilo, znači kao sve je premium, plaćaš tu cenu, ali nekako nije to to. I problemi su se samo pojavljivali, doduše, onda kad se telefon i najzad kod nas pojavio i nekoliko mojim drugarima sam donao isti telefon i složili smo se nakon nekoliko mjeseci da nije to to, znači kamera je imala strašne bugove. Snimio sam inače sad jedan mali onako comparison 1:1 i ne znam koliko je mogla to treća kamera, tačnije treći telefon da prikaže, ali ja bukvalno na S21 imam glitch, izvinjam se, gdje u video kada snimam, bukvalno mi onako secka frame. Doduše kada ja sačuvam taj video i pustim ga na kompjuteru ili na telefonu, on je ok, znači smooth je. Ali dok je u procesu, on bukvalno kači. Neverovatno je, znači neverovatno je. Ja kad snimam svoje YouTube videe, ja to snimam na svom telefonu. Verovali vi meni ili ne, telefon se ugreje toliko da se nekada usred snimanja ugasi. Kada sam bio na moru, jako sam bio tužan što onako, znači nije ni bilo pretoplo, padala je kiša i odjednom naišlo sunce, nebo je bilo onako prelepo. I ja sam to hteo da uslikam. I dok sam ja to par puta uslikao 108 megapiksel mod, hteo sam da snimim u 4K i samo mi je ispisalo kao ono overheating, phone will shut down. Verujte mi, došlo mi je da ga bacim. To je meni nekako neprihvatljivo, da date taj novac za telefon, a on vas izda u tako nekim slučajima. Naprimjer, imate onaj Edge Lighting, to je ono kada vam stižu notifikacije, ne znam da li sam dobro rekao naziv, opcije, nije ni bitno, ali znate o čemu pričam. Jako često baguje, znači gledam nešto na telefonu ili kucam poruku i ako usred nekog rada mi se pojavljaju linijice, tačnije boja oko ekrana, telefon ubaguje. Znači samo se ekran pocrni, znači kao da sam ga zaključao i moram da ga otključam. Šta se ovo dešava? Ja sam to primetio i nekoliko mojih drugara da nakon nekoliko update-a kao da se kamera pogoršava, znači slikanje, o noćnom režimu da ne pričam, čak i dnevno slikanje, ako ima dovoljno svetla, bude ok, a nekad, verujte mi, raspadne se slika. Također, jako želi autofokus da bude agresivan, dok nekako pozadina bude užasno mutna, pa čak i ne iskorišćava. Znači, bukvalno, ja ne znam šta su radili. Moj otac ima S6
6 Edge Plus, da. Verujte mi da kada u dvorištu kod kuće nešto slikamo, na primjer mamino cveće ili nije bitno šta, njegove slike su tap, gotovo. Dok ja, ajde, fokus, vrate moje, naša. Znači, moj mozak se raspada. Ali okej, okay, to sam ja, možda nekom to nije toliko bitno, ali generalno daleko je od savršenog. Druga stvar, taj Exynos čip, znači, Bože, hvala ti što ovdje samo Snapdragon postoji. I ja se nadam da će to u budući tako i da se nastavi. Iskreno, ne mogu da razumijem zašto im je ovoliko vremena trebalo da nas dele Evropa i ostatak sveta. Ne mogu to da shvatim, ne slažem se s njima, ko što se ne slažem da ni ne mogu gurnuti makar 25 W punjač u ovu kutiju sa ovom cenom što oni daju. Ne mogu, znači, batalija. Eto, sve u svemu, S21 Ultra je imao svojih problema, obećavali su da će ovaj telefon to da reši. E sad, da, i ono što još želim da kažem, da, na primjer, ja sam osoba koja ujutru ustanem i napunim svoj telefon i skinem ga sa punjača. Retko kad sam ga u toku dana ono dopunjavao, uveče ga nisam ostavljao na punjaču. Međutim, kažem, ja taj telefon imam 2 godine i posljednjih, pa jedno 5-6 mjeseci, ja taj telefon punim 2 puta dnevno. Znači, vi ne bi to verovali, ja ustajem u 6:30, dok doručkujem ide malo Spotify, ide neki podcast, šta god, znači nešto slušam ili gledam. Dok doručkujem, klopam, obavim neki task, krećem od kuće za nekih sat i po, ja sam na 80%. I kao ono ga rekao, šta sam radio? Ništa. Znači, ne znam šta mu se dešava. Pazim, mazim svoj telefon koji sve svoje stvari, ali da je baterija očajna, užasno je ga. Znači, jako je užasno. Ali okej, okay. Tako da bez punjača ne idem nigde. No dobro, to je neko moje iskreno, ne znam, utisak, mišljenje o telefonu i ne znam koliko ću ga još trpeti. E sad, ajde koju reč da pričamo o prelepoj S23, S23 Ultra. Tu nam je i prelepi S Pen. Dobro, ja to koristiti neću. E sad, kaže on meni hello. Ok, hello i tebi. E sad, ovako, pre svega, znači, aluminijumski frame oko telefona, prelepi ekran, nema ništa puno da vam pričam, Samsung pravi sebi odlične ekrane, to smo se uverili unazad, verujte mi da ovdje i da vam direktno sija sunce u telefon, nećete trebati da tražite senku, je kao ne vidim, to se ovdje ne dešava, ne dešava se ni na S21 Ultra, ni na 22, neće ni ovdje. Ovako, kao što sam rekao, neću vas previše bombardovati sa specifikacijama ovog telefona, ali najbitnije stvari su, znači, Snapdragon 8. generacija 2, taj čip obećava, ovdje oni čak imaju i posebno dizajniran čip samo za Samsung S23 Line. Što mislim da je i tekako bitno, telefon bi trebao da se odlično pokaže, ovo moje korištenje do sad obećava, znači nema grejanja, baterija je vrh, lepo drži. Ja se jako nadam da će ovo da reši mnogima mnogo problema što se do sad dešavalo. Da, ekran je vrh, znači chipset je odličan, dugo smo ga čekali, najzad je tu. Ono što je još bitno, što ovdje imamo novu generaciju UTF memorije, i to je jako bitno ovdje, jer postoji jedan veliki upgrade kod kamere, a to je ovaj senzor ovdje od 200 megapiksela, znači otišli smo sa 108 na 200, imamo RAW opciju ugrađenu u kameru, što je isto jako bitno, i verujte mi, kada koristite taj mod sa slikanjem od 200 megapiksela, treba vam ta brza memorija kako bi oni uspeli sve to da urade, da sačuvaju te fotografije ili video zapis, šta već radite na njemu. Znači, šta god da sam pokušao,
na ovom telefonu, znači leti, brzo otvara sve. Fenomenalan je, znači stvarno nemam ni jednu zamerku šta da vam kažem. Iskreno, jako lepo leži u ruci, ne znam da li sam to rekao, ali ja imam malu šaku, mala mi je ruka, fino upada, ivice su lepo uradili, znači, ne znam šta više da vam kažem, ja sam jako oduševljen, jako se radujem, prelep je, znači, kako god ga gledam, vrhunski je, ne znam, znači, da, ono što je još interesantno, što sam ja moj telefon od 256 GB uspio da popunim nakon godinu dana i verujte mi da sam veće fajlove, znači video snimkove i tako neke bitnije stvari, uvek prebacivao na komp. Međutim, popuni se ta memorija od slika, od svega. Ovdje imamo 512 i nadam se da će biti dovoljno. Ne znam, ima dobru zaštitu telefon. Znači, to su popravili, Victus 2, ali ja opet case i to je to. I da, još jedna stvar što mislim da će biti jako bitna ljudima, original foliju od napred, do posljednjeg dana, nemojte skinuti ako ne morate. Ja sam moju skino, šta god sam zalepio na nju od napred, sve se nakon nekog vremena odlepilo sa strane, ulazi prljavština, ružno izgleda telefon. Eto. Sve u svemu, upgrade na odnosu svega na prethodne telefone Samsunga, chipset, memorija, kamere zadnje, vrhunske, prednja kamera, da, svi se žale kao, wow, pali smo sa 40 megapiksela na 12, vidim ono na svom licu što zapravo ne vidim u ogledalu, znači, i uplašim se sebe, ej. Pusti te priče, nije sve o megapikselima, ima trilion stvari na YouTube-u o tome, sve je ovdje vrh, sve je ovdje Samsung lepo upakovao, napravio. Eto, a što se tiče cene, ne znam, nisam pametan šta da vam kažem. Vi sami zaključite šta je danas mnogo, šta nije, kome, šta realno. Ja se u to ne mešam, ali moje iskustvo, pardon, moje neko mišljenje, da, skuplje. Mnogo je skup. Mislim da korisnici S22, znači, izvinjavam se, kad kažem S22 mislim na Ultra, znači S22 Ultra korisnici, da pređu na ovo, pa mi ne znam, iskreno ne vidim tome smisao, jer ono, dao si pare prošle godine, šta, sad ćeš opet davati mnogo para za nov telefon. Da li je bolje? Sigurno, čip je bolji, efikasniji je, baterija je bolja, kamera je bolja, onaj steady mode, znači vrh, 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 ja kad sam ono video otvorio, vidi, gledam i ne mogu da verujem svojim očima, slike, video, ne znam, 8K 30 fps najzad, to sam isto zaboravio da kažem, znači, sve što je falilo unazad ovdje je popravljeno, verujte mi, sve ima, ništa ovdje ne fali, od kastomizacije, od podešavanja, od izgleda samog telefona, zvuka, znači predobar je. Ali opet kažem, S22 na S23, da li vam vredi, to vi zaključite. Da li nama koji imamo, na primjer, S20 ili ja, konkretno S21 Ultra, da li meni vredi da pređem sa mog telefona na ovo? Apsolutno da. Bolja baterija, brži storage, bolji, mnogo bolji chipset, što je jako bitno, brže punjenje, što meni opet znači, bolje kamere, što mi je ključno, i to je to. I pošto ja, nažalost, bukvalno izvlačim 4-4,5 sata screen on time, ovdje bi to trebalo da bude trostruko više, s tim što, naravno, vidjet ćemo to kako će kome da se prikaže, pokaže, kako već, i to je to. Eto, ne bih vas dalje davio, znači, ovo je neko moje stvarno iskreno mišljenje o Samsung telefonima, jako se uzdajem uz ovo i verujem da ovaj put sve kako treba. To je to, vidimo se uskoro ponovo, ćao svima!